ko brže on. A dobro, s kim je god da Đuza vozi, brate, on ti je najbolji. Jeste, nadaš koliko koliše... Pa, Vuko, pogledaj, on u milimetar, brate, vozi. To nije, nije lako uopšte, brate. Nije lako, ko tu potalaš. Znači, najkraći mogući put. Viš da on nije zalutao ni metar ukupno. E, ali Đuzako za mani je pet puta, brate. E, ali ovaj napred trk. Da razumimo i ispod. Ali on ga skončili. Bravo, Đuzo! Kako iskustvo, kako znanje! Najkraća moguća putanja! Bravo!